Filip car je nikada grublje zapretio i verbalno napao Aleksandru Nikolić, spomenuvši pritom i Dejana Dragojevića. Kome ti nudiš da jede, bebici viknula je Aleks. Ovo ti je poslednji put posebno za njega, koji meni uvek daje, rekao je car. Nemoj da ti polomim ruke i spržim jezik na ringli. Nisam ti ja Dejan Dragojević. Nemoj da bi te video da prodaš cigare još jednom, prste ću ti polomiti. Da me pitaš kome nudim hranu, besneo je car. Zabole me uvo, rekla je Aleks. Sad ti nećeš jesti, gledat ćeš, a bebica i ja ćemo jesti, rekao je car. Nemaš ti problem sa njim, a napušio si ga pre neki dan, precnula se Aleks. To nema veze, to su druge stvari u pitanju. I on mene ponudi, u ratu ljudi nude. To si od Dejana napolju videla, nikad u četvorci nisi bila alava, kipteo je car. Zabole me uvo za bebicu, rekla je Aleks. Jel te zabole? Evo sad nećeš da jedeš sa mnom, da spavaš sa mnom, da budeš u budžetu sa mnom. To je ljudskost, ja ne gledam kroz hranu. Bilo kome ko je gladan bih dao hranu, bilo kome. Pritom on mene uvek pita i ponudi, rekao je car.